kolla med ketchup så låg ni fått faktiskt inte strålar va. Da jedan, da jedan, da jedan! Pa nije ovo. Alo, još nisam očistio! Alo, go, gospode, ketchup! Mafija! Ketchup, mafija, ajde! Ne treba vidjeti. Što nosiš kafu kad ćemo se vratiti? Vraćajte se. Vraćajte se. Imaš dve. Znači, zapad Afrika. Ostao. Ja uzim. To ti ste i za ove urinalne traktore. I tu samo za ono. Ode govna da pođe da daj odmijem. Bolje Bešika radi. E, pogledaj kako je završilo ovo, pa ti mi se. Tamo kam je spravo. E, hvala. Dalila? Ok, malo molim tišine, malo. Valjda bi volili svi da to čujete, tako da. Ajde. Zadrugari, zvanično vas obaveštavamo da je Zverka diskvalifikovan zbog samoinicijativnog napuštanja zadruge, a televizija Pink će u skladu sa njegovim ugovorom pokrenuti tužbu po hitnom postupku i potraživati 50.000 eura na iznos kazne. Veliki šef. Ajmo, Miki. Gađala šoljama i bocama po dvorištu, jurila bi. Onda bi tražila prave liste. Ti si moja biologija i geografija. Ovo idemo čas ostavimo bar iza kreveta. Što si me vezao ili su sada? Hoćemo da idemo da sedemo i ne moramo ni da vezemo kad smo jedno pored drugo. Stanja, da li tu si tužna? Ko napustio samo voljno zadu. Ajde, Tanja, nemoj zebavati. Ajde. Znaš kakvi smo i tu. Znaš šta je sad samo tu? Ne loši. Što su ga odveli kod lekara. I on je od lekara i pogledao. Ej, devojčice, čovjek ima 37 godina. Jesi svesno ušao, prošao zatvora, svega? Dobro, Miki, ako ćeš zapravo da mi se obraćaš, evo ja molim, ne možemo više razgovarati. Kažem, devojčice, šta sam, sam to tera u pičku. Pa ne, taj stav, devojčice. Pa dobro, evo puši kurac, evo šta god da ti se obrati. Pa za mene s devojčica imam 45 godina. Ženo, stariji sam od tebe 25 godina, bo. Ko bilo? Da ti braniš Miki od mene. Ova nije normalna. Sad ne treba reći ko bilo. Ovo druže, šta je ovo? Čovjek s 37 godina, koji je svesno ušao ovdje, prošao zatvor, sve, i došao tu kuka, stoje na ćošku kao da čekaju pajdo, razumeš? Mislim, pa on, Tanja, Beli, stoje i čekaju dop, brate. I ovako kao... Pa pričao sa mnom, pa nebitno, svejedno da li si izašao, odveli te kod lekara.
Druže, imaš 37 godina, sledeći uti i trpi. Nije, pa da, pa zato ga nisu ni vodili. Ja sam napustio 100 puta.